Prvo što ću raditi, iseći ću jednu kobasicu na kolutove. Isekla sam kobasicu i sad ću iseckati jedan paradajz. Iseckat ću jedan luk, iseckat ću jednu papriku, iseckat ću 3 čena belog luka i iseckat ću 4 viršla. I evo, iseckala sam sve sastojke i nastavljamo dalje sa receptom. U šerpu ću sipati 4 supene kašike ulja i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i propržit ću crni luk. Dodat ću i beli luk i sve ću propržiti dok luk ne omekša. Luk je omekšao i dodajem papriku, dodat ću paradajz i nastavit ću da pržim dok paprika i paradajz ne omekšaju. Povrće je omekšalo i dodat ću kašičicu soli. Dodat ću kašičicu bibera i dodat ću punu kašiku crvene mlevene mađarske paprike. Sve ću to promešati. Dodat ću seckanu kobasicu, viršle, promešat ću. I na kraju dodajem 700 g iseckanog krompira. I krompir ću promešati. Sipat ću vode da prekrije sve sastojke. Promešat ću. Poklopiti i kuvati dok krompir ne bude gotov. I nakon 30 minuta kuvanja, naše jelo je gotovo i sada ćemo ga poslužiti. I evo, sad ćemo poslužiti naš krompir paprikaš. Videli ste kako se veoma lako i brzo priprema, a ukus je fantastičan. Jelo poslužite uz omiljenu salatu i uživajte u svakom zalogaju. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!